Alo, bolnica, do reče. Če, kume? Kume, treba mi bolničar kod pilićara, čovjek mrtav samo gdje on dolazi. Mi ovdje znaš čovjek leži, ono mrtav, nema znaki života, ne daje. Ne daje znaki života li? Ne daje znaki života, ako možete nešto mu radite, nešto šamar neki, nešto samo da proživi ljudi. Ne radimo mi šamari, bate, ja samo sa nogu, bate, šutnem ga jednom, on se digne. Pa može i s nogu, nije problem, ono, samo da dođe da ga iz... Mora, sad ću pošaljem nekog da dođe, mene mrzi da dođe. Ajde. Ajde. Baš, ajde. Kume. E, kume.